A evo, pored mene je čovjek koji se usudio da i u Niš dovede manifestaciju koja se zove Sajam automobila, mada je on dao drugo ime toj manifestaciji, 8. put u Nišu, nešto što se sanja otvorenih očiju. Oliver Promolić, dobro dan, dobro mi došao. Dobro došao, bolje te našao. Koliko ljudi tamo ima? Čujem da je juče bio haos i gužva, a i danas je valjda zbog kiše, šta već? Pa juče je bio novinarski dan, bilo je puno ljudi juče, znači ja mislim da je juče bilo preko 3000 ljudi u hali. Danas, pogotovo kad je kiša ljudi... Neki stižu i avionom. Da, pogotovo kad je kiša ljudi dolaze na sajmu jer nemaju šta drugo da rade, ne idu negdje u prirodu ili kako god. I onda ajdemo u halu da vidimo automobile. Od jutro se isto velika gužva, već od 10 časova, tako da eto, imamo prilike da danas do 20 časova uživamo u lepim automobilima i sutra također od 10 do 20 časova, treći dan. Kad si rekao sutra, pošto je sutra 8. hoćemo 8 po jednu kartu. Može. 8 puta po jedna karta. Izbacite brojeve telefona, dame imaju prednost da bi dokazali, hoće Oliver da dokaže kako i dame se više interesuju za automobile. Ja znam da se muškarci više interesuju za one hostese tamo. Zato neka kupe karte muškarci, a dame neka dobiju besplatnu kartu i neka gledaju automobile. Da. Koliko je tamo izlagača, šta sve postoji? A režija bi mogla da pusti i pokrivanje, to je snimljeno juče kad je bilo otvaranje. Da, pa imamo 15 dilera automobila koji imaju više svojih brendova. Kao što vidite i sami, znači tu su 9 srpskih premijera. Znači prvi put na sajmu u Nišu srpske premijere. Imamo jednu svetsku premijeru, sajamsku premijeru. Znači prvi put u Nišu na sajmu nigde do sada nije bio Peugeot 308. Realistizovan je kompletno. Prvi put na sajmu u Nišu također električni motor i ono što je zanimljivo... 308 je on beš oni su kao džip ili... Ne, on je kao limuzina. Tako je. I danas, na primjer, danas su nam došli prvi put na sajmu u Nišu učestvuju električne bicikle. To je ono, trošiš 300 kalorije. Samo 2 kruga napraviš i on ide sam posle toga. Stvarno interesantno. Danas su došli iz Beograda. To je jedna firma koja proizvodi električne bicikle. Tako da, eto, imali smo malo i program koji je dao znak da sajam uskoro počinje. To su bili naši drugari iz Mozaika, gde su devojčice i dečaci odigrali nekoliko srpskih kola. Znači, napravili smo da to bude jedna onako manifestacija, da se pokaže da to je... Evo, to su ti električni motori koje smo sada vidjeli. Znači, prvi put na sajmu u Nišu. Imamo i hibride. A kako se pune one? Pa na struju. Pa dobro na struju, ali gde? Mi nemamo na ulici one... Dođeš kući, uključiš u struju. A kako neko stanuje na 17. spratu? Mnogo dugačak kabel treba da kupiš. U Nišu na 2 mesta postoje, ali to su uglavnom... Ja sam to vidio ispred ProCredit banke da postoje, ali mislim da je to samo isključivo za njihova vozila, za njihove hibride. Postoji mogućnost da se... Evo, to je taj Peugeot 308, svetska premijera, prvi put na sajmu u Nišu. Tako da, eto, ja sam stvarno ponosan da Niš ima ovakvu manifestaciju. 8. put za redom, to je već postala tradicija. I slobodno mogu da kažem da više nije samo privredna manifestacija, nego privredno-turistička manifestacija, jer stvarno dođu ljudi iz celog regiona i posete naš grad. Ne dođu samo da pogledaju sajam, nego onda ostanu ovde ceo dan, kupe nešto, pojedu, popiju, kako god, znači naprave i neki prihod našem gradu. Jer to postoji to nešto da može da se pije i jede u hali ili ne? U hali imamo neke naše prijatelje koji su došli i promovišu svoje neke specialitete, tipa pizzerije, tipa tu je i jedna pivara. Ajde sad da ne reklamiram ko su i šta su. Tako da u svakom slučaju interesantno je. Na samom sajmu ljudi mogu i da se posluže. U smislu da može duže da se razgleda, zbog toga sam ti to... Ja sam siguran da ko uđe u hali sat vremena, slika se, uživa. Ovo je taj Kia hibrid koji se također puni na struju, ali mogućnost ide i preko goriva. Znači ide na gorivo i na struju. Tako da, eto, stvarno je... A gde su mu smeštene baterije? Pozadnje, da? Pa sad ja nisam gledao gde su mu smeštene baterije. Tu su negdje napred, nazad. Da kažeš, motor mora da ima i za... Jeste, sigurno.
pretpostavljam da je to sve urađeno onako kako treba. Ipak je Kia jedan od najprodavanijih automobila u 2017. i 2016. godini. Tako da, eto, mogu slobodno da kažem da i oni imaju jedan stvarno fenomenalan štand. Tu su i ostali dileri automobila kao što je Toyota, Mazda, Peugeot, onda Renault, Dacia. Ovog Fijata. Fiat jeste. Imamo znači tu imamo Mazdu dvosed, najprodavaniji dvosed u svetu. Znači, to upola cena kupuje zato što... Ne kupuje se, taj je najskuplji, ali je stvarno jedan lep auto. Ima 2 sedišta napred samo. Ali eto, to je auto za, da kažem slobodno... Samo za dvoje. Samo za dvoje, za mlade, za ljubljene i tako. Pa ko voli? Za ljublja? Da, ko voli nek izvoli. Mogu tek tu da se zaljube. Mogu i tu da se zaljube, pa zato se i kaže da je dvosed. Ne trosed, nego dvosed. Dva, da tako kažem, off događaja ili prateće događaja su vezana, bar po onom što sam danas pročitao na internetu, a to je Majina haljina, ona crna. Toliko ima klikova i toliko ima komentara. Maja inače otvarala Vojka. Jeste, Maja je PR sajma već 3. godina za redom i ona to radi veoma lepo. Maja Vodeničarski, naša i vaša koleginica. Ona je juče bila u tako nekoj lepoj haljini gdje je svo vreme se promovisala i onda je rekla... A haljina od koliko kubika je bila? Pa i na kraju je rekla stigla je svetska premijera, onda ljudi misle stigli automobili. Naravno, onda kaže ne mislim na automobile, nego mislim na moju haljinu. Da, svetska. Ali u svakom slučaju to je stvarno bilo interesantno. A drugi prateći događaj se malo čas desio. Desko je došao ovdje da režira Cigani lete na nebo, ali danas mu je rođendan, je tako? Desimir Stanojević Desko. I ti si smislio jednu foru tamo. Jeste, Desimir Pored Stanojević Desko. automobila kojeg je dobio besplatno. Tako, nije dobio auto, pregovaramo za auto, ali on vozi Ladu, tako da uživa u tome. Desko, eto, tu je u Nišu, naš poznati glumac i reditelj, naš prijatelj i drug. Mi smo danas iskoristili tu priliku, pošto mu je danas 67. rođendan. Nisi trebao da kažeš. A on kaže u evrima to je duplo manje, tako da nije to tako opasno. I poklonili mu jednu karikaturu gdje je naš Sale Dimitrijević uradio jednu prelepu karikaturu. Naš Sale, ovdje iz Narodnih novina. Tako, iz Narodnih, naš Nišlija, mislim o tome. Uradio jednu prelepu karikaturu i mi smo to danas njemu poklonili i stvarno se on oduševio i stvarno karikatura gdje je on u liku Kalče priča Stevanu Sremcu koji ovako stoji, gleda ga i kaže koliko ti lažeš. I kaže kako je uhvatio jednog velikog zeca, a zec je na balonu. Stvarno jedna lepa karikatura, dole Čapa sedi i on ga gleda i kaže svaka ti čast. I on ne veruje. Mi znamo da je Desko dosta glumio u te Kalčine predstave. Desko sada režira ovu predstavu u Nišu i radimo film o Desimiru Stanojeviću Desku. Znači moja kuća City Marketing Center radi film Život je muzika, Desimir Stanojević Desko i već smo počeli scenario da radimo i mislim da ćemo dok je on u Nišu krenuti i sa snimanjem. Tako da dobro, on mora da se odi do Beograda. Naravno. Od ovog Grka Zorbu moramo da snimamo neke detalje u toj predstavi. Ja imam već koje detalje preporučujem, ali da Nada ne bude prisutna. Nije to Desko, to je Zorba. Dakle, ti se baš zahuktao što se tiče ovog sajma, ali si mi rekao da nešto već spremaš i od 1. decembra. Šta je to? Pa da, to će biti, ako misliš na... Teči neki novogodišnji fest, šta je? Ne. Mi radimo... Nemoj sad da me negiraš. Možda je tajna, dobro ti priča kao da nije tajna. Nije deči, ovo je također za odrasla, to je u svetu sporta. Radimo Balkan Fest u Nišu, to je balkansko prvenstvo u kickboksu i to radimo preko kickboks kluba Niš ovdje u Nišu, zajedno sa njima, tako da će biti to jedna druga... To će biti jedna krvava manifestacija. To će biti sad jedna lepa manifestacija kulturna, a ona će biti jedna, kako ti kažeš, krvava manifestacija. Doći najbolji kickbokseri Balkana u Nišu, tako da će imati prilike i to ljudi da vide a kaži mi šta oni pre borbe jedu? Sirovo meso, ono pa... Ne, luka, crne luka i beli luka, da. Da iznerviraju protivnika. Tako je, duneš padne, kraj. Dobro, znači, režija, vi ste zapisali imena, ali ja ću naravno na kraju emisije da kažem ko je dobio, da biste gledali emisiju do kraja. I sutra. Ove karte važe za sutra i čekat će vas tamo na Od blagajni. 10 do 20 časova na blagajni i samo kažu da su dobili karte u
popularnoj emisiji subotom. Oli bio kod Mike i delio i 8 karti smo rekli. 8, pa 8 je Jest, sutra. sutra je 8. Još jednom, A kaži mi, a za zatvaranje, jel beše nešto biramo najlepšeg najlepšeg TV voditelja? Ti si u žiri, kako ne znaš. Da, ba dobro, ja moram da pitam kao, znaš da su novinari sve uopšte neznalice. Biramo najlepšu hostesu već sutra i 2 pratilje. Eto, prilike da ljudi dođu, to će biti negdje oko 17 časova. Izbor najlepše hostese i izbor 2 pratilje. Ali ima neka kladionica, ko pogodi hostesu na kafu ili što? Da, zanimljivo, zadnjih nekoliko godina sve hostese koje su pobedile dobile su posao nakon toga da rade kod tog dilera automobila gde su... Pa gde su tom dileru bile oči kad je pre toga? To su zanimljive stvari. To sam malo pre tek primetio jer jedna kaže koja je prošle godine pobedila, kaže, pa ja radim tu, sad u toj kući. Kažem, bravo, svaka čast. Tako da i to je jedna lepa... Znači tu nema nikakvih nameštanja? Nema nikakvih nameštanja. Postoji žiri agencija i jedna koja se bavi... Ali sve su lepe, Oliver. Kako se tu... Šta se tu boduje? Dužina haljine, elokventnost, frizura, šta? Pa pre svega lepota, rekao sam. Znači, bira se najlepša hostesa sajma. Se bira, ne pričamo sa njima, nego i samo slikamo. Tako da, posle kada ih izaberemo već gotovo. Pa ne, onda se bira nakon slikanja i to je to. Da. Tako svaki godin. Prvo je dobila, čekaj da imamo kako se zove. Tako je. Dobro, znam da si tamo po ceo dan. Pa jesam ujutro od već 9 časova kada radimo otvaranje i kada dolaze izlagači. Već od 10 kreću gosti. Eto, jutros, iako pada kiša, stvarno je puna hala. Znači, puno ljudi dolaze, mnogi dolaze kako god, ako nemaju da kupe auto, dođu da se slikaju, da makar s automobilom ili sa hostesom. Ne, da postave slike na Facebook. Ali pun je Facebook slikama sa sajma automobila, što znači da Nišu treba jedna ovakva manifestacija i ne samo ovakva. Nego i za slikanje. Tako je. Pa Nišu trebaju mnoge manifestacije, ali ovo je jedna manifestacija gdje možeš da napraviš jednu lepu fotografiju, gledaš dok ti žena tamo negdje, ti se slikaš s hostesom, pa čuvaš to i tako. U svakom slučaju... I slika se, uđeš u auto i staviš na Facebook i čestitaju ti drugari, nemaju pojma da je fake. Tako. U svakom slučaju, eto, ja pozivam vaše gledalce da danas do 20 časova i sutra od 10 do 20 časova dođu na sajam i vide šta smo to pripremili za njih.